και δαντάνου ζυβό του βουλετά. Ο επεισόδι πρώτη. Αχ, Βούλια, ο Σέρβιοι σου κρασίβα η τζέβατσκε. Он е долазе из Немачке. Отамо нет кризе. Ир еду паризер. Здравствуй, девочка. Меня зовут Путин. Марш, селячино. Здраво. Дали е дама можда за неко пиће? Наравно. Шта је то? Желим водку. Водка није на попусту. Пи йогурт. Ја водку љублю. Хајде. Idemo na parizer. Ja željem pit vodku, Vulje. Jedan dan u životu, Vuleta.